Ćao svima ljudi, ja sam Kimi, kao što vidite, dobrodošli u moj novi klip, kao što vidite, danas igramo Clash Royale, sa mnom je tu Nemanja, sa kanala Nemix, igramo, kao što vidite, Clash Royale, ja vidite, evo me, evo. Da, evo ga, uglavnom, kao što vidite, ništa ne vidite. Kako se zove, igrat ćemo Friendly Battle, znači ajde za početak da otvorim ove moje, dobro, odlično. Dosta dobro sam dobio u ovom. Ima i Nemanja tu golden chest, tako da Nemanja otvaraj ga. Če ga otvaram? Ajde ti prvi. Priđi prvi. Dobro, čekaj. Idemo. Imam ja golden chest. Ajde. Ko će prvi? Ajde, Milanči. Idemo. Gold. Ide mi Kimi. Ja pobrkam. Idemo. Dobro. Daj, loš. Opa, Peka. Mini Peka. A daj, imam i ja, ne veze. To je žensko. Evo, vidite. Vidite, ne vidite, ne veze. Jo, ne vidim kako da otvorim je. Ajde. Evo ga. Joj bre. Opala. Šta si dobio? Ove, kako strele. Idemo Kinga, vidiš Milane? Aha, vidim. Bombera. Ove gobline. Mini Peka se unapredio i to je to. Koji ti level Mini Peka? Mini Peka mi, ne znam, sad će, čekaj da ih samo unapredim. Evo, ja ću vam pokazati. Mini Peka mi je sad drugi. Dobro, i moj je drugi level. Kako drugi, tek si ga sad dobio? Ja ga tek sad dobijem. Dobro, uglavnom, evo koji ću ja deck koristiti, Nemanja pokaži ti deck koji ćeš koristiti. Čekaj. Ja ću možda napraviti neku izmjenu, tako da... Šta je izmjena bre? Evo vidite moj deck. Ne znam da li sada lepo vidite zbog svetla. Vidi. Evo ga, vidite. Dobra kamera. Znači malo je zvuk loš, ali jebi ga. Dobro, to će. Ubacit ću ovu rare. Aj stavimo! Poslije ćemo raditi, snimat ćemo Clash Royale na mom i na njegovom kanalu. Pa ćemo snimati neke challenge-ove i ovako. Challenge-ove, dobro, nije važno. Challenge. Uglavnom, ajmo, ja moram da uđem u klan. Ajde, uđi u klan. Ucat ću Can, moram. Kao što Candu? Zato što ako kliknem Aha, da, znam. Klan SRB, evo ga. I kad ja uđem u klan... Imamo kakaši. Ajmo, Friendly Battle, ajde sad te pozivam. Ajde, može, odmah. Idemo. 3, 4, sad, ajde. Friendly Battle. Evo ga, ne! Ušao sam, jesam ušao? Jesi, ušao si. To jesi, što je pravo? Biramo, Da to si ušao da biramo. Koga ćemo? Brate. Ti si ušao u challenge, brate. U challenge si ušao, dobio sam legendarnog. Čekaj. Zajebao sam se. Sad si ga dajmo, brate. Sad si jebo ježe. Dobro, odigrat ćemo dve. Dobio nekog legendarnog, ja? Ne. Ja sam dobio. Vidiš šta sam ti sve dao? Gledaj šta sam ja dobio. Ne, dobio princa. Konj. Evo ti prince, evo ti wizard, evo ti wizard. Ja, dobio si wizarda. Ja sam, evo ti dark prince. Koliko ti sad pa taj? On prvi ima jedan život i kad izgubi ima još bolji život. Kako ovog sad da rešim? Koga, dark princa? Da. Evo ti goblin. Gledaj šta je ovdje. Evo ti legendarni. Pa čuti, nemoj da mi govoriš šta postavljaš. Lambečk. Kako se... Lambečk. Lambjack. Evo tebi princ i Peka. Evo tebi to... ko mi sad šalje? Pitan sam bili Lola. Evo tebi tornado, dečko. Biće i Lol na kanalu. Uđi malo u kadar, Nemanja. Evo me, vidite. Zamolio bih. Razbit će mi tower. Ne, nemoj da ideš tamo. To, Peka, što? Ja zajebao sam se. Ne, otkud ti je log? Imaš legendarni, šta lažeš bre da nemaš? Pa nisam znala da je to legendarni, nisam vidio. To ti je log legendarni, konju jedan. Koji ti je ovaj sad? Bero, nemoj sad da mi pišeš. To je wizard. Kako ne? Ja, gledaj stvarno. Evo ti dark prince. Ja, nemoj njega. Evo ti dark prince. Daj, fuck. Kako ga ovako teško ubiti, bro? Zato što ima 2 života, prvi mu je slabiji, ali drugi mu je jači. Sad će princ tu da uleti. Šta će bude? Evo tebi. Ja. Tornado. Ajde ubite. Sad si gotov, dečko. Da, sad si ti gotov. Fuck, bre. Što gledaš, bre?
Ja, Ne, si ubio! hajde mini peku, to. Ubije, razbije To je, evo vidi tower, se ko bre. bolje igra, bez obzira što ima bolji. Šta? Ja, šta sam Što ima stavio? bolje deke, smo uzimali karte, bre. Ovo nisu Pa naše da, karte. znam, ali ipak ti kažeš da si uzeo legendarno. Pa i ti si uzeo legendarno. Pa jebi ga. Pa ne seri. Ali moja je bolja. Pa i tvoje je bolje legendarno. A da. A ti Jeste. imaš Dark Princa boljeg nego... Pa nisi na kriv. Evo ti ja sam sada tvoj prijatelj lepi. Tornado. Ja. Tvoj drugar. Joj. Evo ga rage. Sad je brže. Ajde brže. Ne, fucking ne. To. Ajde, pobedi. To. Nemoj se dereš, nemoj. Moram. Ko ti je Ja, šta si stavio? Da, sam stavio tornado tamo u Tunguziju neku. Ja, fuck, ne sušćeš mi. Neću. Da. Evo ga Wizard, evo ga. Da, kako je moguće da je toliko slab? Moguće, sve moguće. Zamrš. Battlelands, evo ga, gotovo. Evo, da. Gotovo. Marš, bre. A neće valjda ovaj tornado sve da mi ih uništi. To. Umro sam. Pobeda. Vidite, umro sam. Ko je winner? Šta piše ko je winner? Piki. Dobro, ja sam winner. Idemo još. Kako vidite. Možda će da prihvati. Ajde, ja ću tebi da šaljem, može? Može. A pošalji mi da igram sa svojim... Ne, ajdemo ovako ponovo. Kako si to poslao? Neću. Nemam pojma, to sam slučajno poslao. Ajde igramo sa svojim. Ajde, hvati. Brzo! Ko da će neko da uprati. Te, idemo. Dobre, evo ga. Ja igramo u Bon Pit areni. Pa druga arena. Idemo, ovo su naši dekovi, sad ćete vidjeti kako se derbri. Šta je bilo? Kakav peka, evo ti vič, bre. Jebam te vič. Evo ti vič, bre. Šta je bilo? Uglavnom bit će napet. Kako tebi peka 7. nivo, bre? Nemo da seraš. Zato što igramo Friendly, pa s tebi se povećao. Igramo Friendly, pa s tebi povećao peka. Šta si mislio? Nivo gono. Ja ako stavim ovo, gotov sam. Ali, nema veze. Ne! Ja, gledaj što je izubio. Ajde stavljaj bre brzo. To. Inače vi ne možete da vidite Nemanjin game. Ja. Ljudi, vidite. Ja bolje igram sa nekim drugim dekom. Ljudi, vidite kad igramo sa svojim dekom. To je doma. Ako mi sad peka... To je specijalnost. Kad igram sa svojim dekom. Ja ne mogu da verujem. Ovo je ne zna, ne može mi strošiti. A jebote taj Giant. Pa imam i Giant. Imam i svežio. Da si ti pokazao dek? No nešto mi zasvrbilo oko, fuck. Pa mene cijelo vreme svrbi pa se... Kako ti on se... Gle meni level 9 ovaj lik. Pa zato što igramo Friendly. Tebi se povećanio. Ne. Ja, gle sad. Da. Sad ga nema. Evo ti tvoj skeletor armi. Koliko snimamo? Posle ove... otišle ti skele, bacio strele. Kako se to vidi? Posle ovoga gotovo. Pošto nemam više memorije za snimanje. Okej. Ajde, stavljaj. Fuck. To, šta gledaš, bre? Aha. Malo. Tu. Ja, ajde. Idemo musketarka. Ja izbacio musketarku. To, majstore, deri. Ja, fuck. Ja sam se zajebao. Samo čekam 2 puta eliksir da mi ide. Pazi bre, da si nabio telefon. Sad si double eliksir bre. Za 7 sekundi. 6, 5, 4, 3. Ajde, bravo. 2. Misliš da si nešto, a? Evo tebi Valkyrija, brate. Kosi mi je. A kako ti tako dobra? Pa kad Valkyrija kosi, znači ono. Kad uzmeš travu pa kosiš. Pa da. Pa da. Ajde, uništite bre više, nemoj da mene... A ne može, to je vič. Ja, kako je... Nisi mi njura. Uništio. Ovo ladno. Ti si puko, dečko. Viš šta sve sam prizvao? Nisam, ma sigurno. Dobro, next. Ne, ja si puko. Kad igramo sa svojim dekom, ti si puko. Ja, fuck, još ako mi uzmeš sve 3 krune. Evo tebi, dečko, još jedna vič. Ali sve si puko, imate sve 3 krune. GG. Vidite. Evo ga, Nemanja je pobedio. Pobednik. Šta piše, ko je pobedio? Hoće da ti stavim well played. Okej. A jebi ga, ja sam game. odmah izašao. Htio sam ja tebi da navesti. Uglavnom ljudi, eto ga, to je to što se tiče ovog klipa, pomoći taj telefon da dobro mogu da vidim. Evo, to je to što se tiče ovog klipa, hvala što ste pogledali video, a mi se vidimo u sljedećem. Do tada, veliki pozdrav.